Sportsko humanitarni turnir u brzom šutiranju trojki, Trojka iz bloka, počinje svoju novu šestu sezonu u 2017. godini. Prvi turnir biće održan u Obrenovcu u subotu 22. aprila na košarkaškim terenima kod Sportsko-kulturnog centra sa početkom u 17:30 časova, i dan kasnije u Zemunu na terenima košarkaškog kluba Mladost sa početkom u 18 časova. Simbolična donacija za učešće na turniru iznosiće 200 dinara u Obrenovcu, a 300 dinara u Zemunu. Pored toga, sredstva za pomoć socijalno ugroženim porodicama sa više dece se prikupljaju i slanjem SMS poruke na humanitarni broj 7763. Cena poruke je 100 dinara za sve mreže. Projekat Trojka iz bloka je sportsko-humanitarni turnir u brzom šutiranju Trojki, koji se od 2012. godine održava širom Srbije, Republike Srpske i Sveta, uz podršku Košarkaškog saveza Srbije, Košarkaškog kluba Crvena zvezda, Košarkaškog kluba Partizan, kao i brojnih sponzora i donatora. Specijalni gosti koji će nastupiti na ovim turnirima bit će Gazda Paja, LTD FM, Neni, popularni glumac Peđa Vasić, poznati kao Mali Stanoje i rep grupa Sija. Od 2005. godine pod sloganom Deca su naša budućnost, humanitarna organizacija Srbi za Srbe prikupila je preko 1,9 miliona evra donacija i pomogla više od 1700 socijalno ugroženih porodica sa više od 11.000 dece. Pored pomoći porodicama, organizacija je u više navrata obezbiđivala pomoć za narodne kuhinje, bolnice i škole širom Srbije, Republike Srpske i regiona.